Pada pitam volite druže. Ima li neko jedne velike opanke za našeg bombaša? Imam ja. Pa ćeš ti? Imam ja stare u torbi. Važno je da prugu pređemo. Mogu ja i bos. E pa, hvala ti, Čiče. E pa, uzdravlje i nosi. Kako se zoveš? Frank, a ti? Kovač. Što ti je to, ime ili prezime? Jedno i drugo. Po zanimanju sam bombaš. Nežnog srca. Jeli, a kako uništavaš bunkere? Prosto. Dok Đoka učutkuje kolegu mitraljestva, ja ubacim bombu kroz otvor. Ovo još nisam vidjela. Dođi, priđi bliže. Čuješ li? Što? Kako zuji? Ne zuji, nego klopara. Donio sam ti obuću. Dvije lađe. A da li ti vera? A čekaj, čekaj. Imam i čarape za tebe. Dobro je počelo. Obuse i moj džok. E sad možemo da ratujemo. Ne bi smeo noćas da poginem. Šta ti je? Šteta bi bilo...